Ovo jedan pojedinac me je nasmejao, dakle ja kažem ne mogu da odgovaram mnogim ljudima, on je u neveseloj poziciji, pa sam video tamo, ne znam, ljudi mi poslali. Pa je spominjao, meni on inače simpa pojedinac, pa, i naravno da znam sve i o njemu i šta ga tišti, šta ga boli i gde su koreni problema i tako dalje i detalje znam jako dobro. Skeptičan sam po pitanju njegove akademske titule i ostalo, ali nije ni jedini. Tako da manje više to me slabo zanima, nešto kažem, skeptičan sam po pitanju njegove akademske titule, nije važno, neki živi zdrav. I sad tamo se spominje, on spominje da je meni snaga iščilela kao Samsung, dok sam imao dugu kosu, dok sam imao snagu, a evo sad nema ni kose, ni snage. Mislim, ubeđen sam da se grno vara. A onda je prešao i na jezik uvreda, sam primetio tamo, a to je da je mene valjda neko šišao, pretpostavljam da me je BIA šišala po Vučićevom naređenju i tako dalje, i da se to radilo metodama kao 45. godine, da su tako šišali, kako se zove, nepodobne i ostalo. Dakle, slušao sam najveće gadosti, nebuloze, nisu čak ni gadosti, nego jadne gluposti, mislim, i tako dalje. Mene to ič ne tangira. Ima ljudi koji kažu da ih nešto ne tangira, u stvari sami sebe zavaravaju, to ih jako boli. Znači, ja ne znam kako da vas uverim, apsolutno me to ne interesuje. Meni, kažem, on je meni čak simpatičan, ja znam dosta o tome. Znam sve detalje, ne dosta, znam kompletno, celu sliku imam, ali kažem, tvrdim da greši, a isto tako mi je drago da grešim. Dakle, što budu više grešili takvi, meni će biti bolje u životu. Meni će bude sve bolje u životu. Samo nek smo živi i zdravi.